U Skupštini Srbije danas nastava konsultacija vlasti i opozicije oko daljeg rada na primjeni preporuka ODIHR-a. Radna grupa vlade Srbije pripremila nacrte izmjena i dopuna tri izborna zakona. Raskol u opoziciji, kao što smo i u prelistavanju vidjeli oko izlaska na beogradske izbore, zakazane za 2. jun. Troje poslanika Pokreta slobodnih građana napustilo poslaničku grupu Stranke slobode i pravde. O tome, ali i o ostalim vestima iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe, razgovaram sa Markom Matićem, on je direktor Centra za odgovorne medije, i Borkom Kašanskim, urednikom vesti u Srpskom telegrafu. U 10 sati zakazan sastanak kod predsjednice parlamenta, pričat će se, pokušat će se da se uspostavi dijalog kako bi se i održali izbori 2. juna. Međutim, evo, ja sam u prelistavanju rekao, skoro sve dnevne novine o tome pišu, piše i Srpski telegraf. Pričat će se o tome, ali sad ova ekipa, da kažem, s druge strane, pored svega što se izdešavalo, je li misliš da će biti jedinstvena u današnjem nastupu? Pa ovi koji se pojave hoće svakako, ali tu se odvijaju tri neka procesa, na izgled paralelna, u stvari su jako povezane. I sad ja moram, pomenuo si današnji tekst Srpskog telegrafa, ali moram da vratim na tekst od prejedno 7 dana, mislim, ja sam ga pisao na osnovu nekih mojih saznanja koja sam dobio pre svega među nekim diplomatskim krugovima, i naslov tog teksta je bio, ne mogu setim sad tačno, ali suština toga je da sve zapadne zemlje i sve zapadne organizacije, izuzev možda jedne zemlje, su apsolutno protiv bojkota izbora. I sad, to se tako pojavilo. Umeđu vremenu je to negde i potvrđeno u nekim izjavama, i čak i državnih zvaničnika da imaju neke informacije. Čak i ovih iz opozicije. Tako je, meni je to iz opozicije posle potvrđeno sa još 2-3 adrese ljude koji godinama poznajem i dok su bili vlast, a sad su opozicija, iz bliskog su okruženja Dragana Đilasa. I sad mislim da je ovo pre svega jedan taj proces, je, uzet ću 3 minuta, poslije ću malo da smanjim da bi objasnio gledalcima o čemu se radi. Jedan taj proces je, znači, možda i neko disciplinovanje Dragana Đilasa u smislu kao nekog neprikosnovenog gazde opozicije koji je do sad navikao da sve rešava parama, da gde god negde se pojavi neka pukotina, on to zna se kako zapuši, i sad na neki način mu stavlja do znanja da baš ta njegova krunisana pozicija nije možda toliko čvrsta. To je, znači, jedan proces. Drugi je onaj koji zaista i postoji, a to je to rasipanje unutar tog korpusa Srbija protiv nasilja, kad su videli kakvi su bili rezultati, kad su videli još više istraživanja javnog mnjenja o kojima je govorio, posebno ono američko, u koje Srpski telegraf također objavio, jedno, imali smo uvid, mislim, neki delovi mi stoje i na stolu u redakciji, onda su počeli da se raslojavaju da, recimo, rastu ambicije nekih drugih takođe da na neki način dođu glave Đilasu, ajde da tako nazovem, tu je ubačeni faktor Savo Manojlović u igru, koji takođe ima podršku opet nekih zapadnih ambasada, da ga drže tu negde, da bi ga možda spremali za nekog budućeg lidera opozicije. I konačno, treći faktor koji je takođe jako bitan jeste da čini se da ipak unutar tog korpusa Srbije protiv nasilja postoje neki koji su svesni da ako izgube naredne 4 godine mogu da nestanu sa političke scene, dok se pozicija Dragana Đilasa kao gazde opozicije bojkotom cementira. I zato je on u onoj emisiji Utisak nedelje toliko poludeo kad mu je onaj politikolog Stojanović upravo izgovorio tu rečenicu, jer je svestan da je taj njegov plan da napravi status quo i sebe kao gazdu pročitan. I sad sva ova tri procesa koja sam pomenuo negde su išla paralelno, ali se slivaju u jedan tok. I da odgovorim konačno, mislim, na ovo pitanje, da, ovi koji se pojave
bit će jedinstveni i da, njihovi potezi dalje će u velikoj meri zavisiti ne samo od njih, nego i od onih na zapadu u kojih podržavaju. I da završim zadnju rečenicu, nisu slučajno sad baš u Nemačkoj i danas će govoriti na nekom odboru Bundestaga. Tamo su Lazović i Borko Stefanović i Pavle Grbović, koji je juče po drugom osnovu dospeo u naše novine. Pre nego, ali ovo, Marko, će biti pitanje i za vas. Ali nisam htio da te prekidam. Dve stvari si rekao. Dakle, neko, kako si rekao, neko drugi je li jača u toj koaliciji. Ko je taj iz te koalicije, po tvojom mišljenju, koji bi mogao isto tako kao što se Đilas nametnuo za vođu opozicije, možda da smeni sad Đilasa s tog trona? Da, mislim, iza Đilasa stoji kapital. Zato ga nije lako smeniti i mislim da su to i dalje za sad pokušaj da se on, kao ko kažem, malo pameti u smislu kaže, pa čekajte, ja moram da pošljem i drugi, ali recimo, svi znamo, nije to neka tajna da Miroslav Aleksić ima ogromne ambicije, pa čak i unutar Đilasove stranke. Ali ima snagu, ima ambicije, ali ima li snagu? Pa nema snagu, ali ima ambicije, to je, mislim, ne ide to uvek jedno s drugim. I unutar Đilasove stranke, nije ni to tajna i to ljudi oko njih pričaju da Marinika Tepić pokuša, sve je ona kao uz Đilasa, ali s druge strane, kako bi rekao, vreba i ona svoju šansu i tako. Imamo ceo ovaj zeleno-levi front koji misle, na primjeru Hrvatske ili ne znam čega, su bogom dani da baš njihova ta ideologija, kažem, pobedi. Tako, ima tu raznih. Dobro, ajde, gledat ćemo ko će tu na presto, ko sve ima želje da sedne u tu stolicu. A pitao sam Borka, znači i ovo pitanje, čija je snaga tu? Ko tu po dosadašnjem ponašanju se nameće da je ozbiljna pretnja Đilasu da se postavi za tog, jeli, i neformalnog vođu opozicije? Da, ključni problem Dragana Đilasa, kao što je Borko rekao, on ima kapital, ima medije iza sebe, dakle, čitavu strukturu medije u vlasništvu i pod kontrolom Dragana Šolaka, oni rade za Đilasa, jer je očigledno on njegov politički favorit i, ako hoćemo, kažemo, i politički, pa i biznis partner. Ali jesu li to, Marko, čvrsti sad temelji, argumenti, kako god to da definišemo, ako već neko ko nema ni približno toliko otkazuje poslušnost, okreće leđa. Sad sam upravo hteo da dođem, ali ključni Đilasov problem je što je on vođa te koalicije, ajde da kažemo nametnuti, na neki način oktroisani lider te opozicione grupacije, a on ima ubedljivo najgori rejting od svih drugih tu lidera koji gravitiraju oko njega. Dakle, i od Marinike Tepić, i od Miki Aleksića, i možda čak i, ako hoćete, ako bi se merio rejting, i kad bi ljudi birali između Đilasa i Pavla Grbovića, opet bi Grbović bi ga potukao na svim izborima kada bi njih dvojica bili na tim izborima. Dakle, to je Đilasov hendikep i upravo priča o bojkotu izbora. Jeste njegov pokušaj da politički preživi na mesto lidera tog dela opozicije. Jer kad bi izašli na izbore, ako bi došlo, vi ste pitali malo pre, kada bi moglo, u kojim okolnostima da dođe do smene liderstva unutar opozicije, moglo bi da dođe s obzirom na, kažem, medijsku i svaku drugu podršku koju ima Đilas od strane čitavog tog mehanizma koji je formiran po Šolakovom kontrolom. Dakle, do smene bi mogla dođe tek kada bi on ozbiljno ponovo izgubio izbore u Beogradu, kada bi se pokazalo da ona bajka o tome da oni mogu da pobede na izborima u Beogradu kad bi se raspršila, onda bi se postavilo pitanje vođstva i liderstva i onda bi verovatno Đilas morao da odstupi i da se povuče. Upravo zato ja mislim da jeste jedna od njegovih strategija kako da preživi politički bojkot, spada u to. Dakle, da li će opozicija bojkotovati ove izbore ili ne, ne zavisi toliko, ja mislim, čak ni od ispružene ruke vlasti, ni potencijalnog dogovora koji bi mogao da se postigne, već isključivo zavisi od političkog interesa Dragana Đilasa. Nažalost, na to se svelo sve. Ali evo, manje više sve novine imaju naslov sličan ovome koji smo i mi komentarisali, ali imate u Danasu, na osnovu ovoga svega što se dešavalo, o čemu i mi sad pričamo, kažu nema pukotina u opoziciji, reč je o taktici. Pa ako je taktika da se oni razbijaju pred izbore i kada treba da imaju zajednički nastup, onda im je to, ja ne znam, ako im je cilj da izvrše političko samoubistvo, onda im je taktika odlična. Dakle,
uspešnost i delotvornost taktike zavisi od toga šta vam je cilj i šta vam je strategija. Ja kažem, ako im je strategija da nestanu sa političke scene, onda im je odlična taktika. Ako im je cilj da pobede sadašnju vlast, ovo je taktika koja nikada neće dovesti do takvog rezultata, jer vi razbijanjem... Znate, mi često doživljavamo da postoje dve stranke, vlast i opozicija. Ne, opozicija je skupina velikog broja heterogenih, dakle, stranaka i u ideološkom, političkom opredeljenju, programskom, kadrovskom. Devet u slučaju Srbija protiv nas. U slučaju Srbija protiv nas devet. Dakle, i vi sada ako mislite da tu postoji monolitnost mišljenja, to je velika zabluda. Dakle, njih je mnogo teže okupiti nego razjediniti. Zato bi oni energiju trebalo da usmeravaju na tome da se sabiraju i okupljaju da bi mogli da budu pandan vlasti, a ne taktički da se razjedinjuju. Svako razjedinjavanje, znate, to je poruka njihovim glasačima, vi nemate u nama alternativu ovoj vlasti. Da li će to njih da gurnu da glasaju za vlast? Neće. Gurnu će ih u abstinenciju. Ili će ljudi da sede kući i da čekaju da se pojavi neka nova politička opcija, što opet nije lako, ne događa se to preko noći. Dobro, ali kada pričamo o ovome i kada pričamo o svemu onome što se u poslednjih godinu dana dešavalo u redovima opozicije, nisu ovo sada prvi raskoli o kojima mi pričamo. Bila je Narodna stranka, Vuk Jeremić, pa su se ova dvojica, kako se beše, Zelenović i Ćuta posvađali oko otimanja one Facebook stranice, pa sad ne znam, ako je još nešto bilo, podsjetite me, bilo je sigurno. I sad, je li ovo sastavni deo folklora opozicije ili ovo nešto što, je li ovo ozbiljnije sad? Pa ne, ovo je samo izbilo na površinu, ali ako mogu prokomentarišem taj naslov iz Danasa, neodoljivo me podsjetio kad si rekao nisu ovo pukotine, nego je taktika. To je kao kad Rusi kažu nije rat Ukrajini, nego je specijalna vojna operacija. Otprilike tako. A ceo svet vidi da ratuju. I oni sami vide da ratuju. I na kraju su priznali da ratuju, što nije ništa, mislim, nelegitimno, ali od početka je trebalo tako da se zove. Tako i ovo. Znači, bilo je tu, pa mi mnogo puta smo pisali i mi drugi mediji o tim, kako bi rekao, nazivali smo ih rogovima u vreći, pa setimo se da je Miroslav Aleksić, tako je bar tvrdila Marinika Tepić, u Skupštini nju opsovao zbog svađe oko toga ko će gde da sedi, ne znam, to su ljudi malo zaboravili, pa bilo je tu čak i unutar stranaka raznih, što bi rekao, stvari, ali ovo sad jeste... Prosto su ljudi kad su, ja mislim, videli neki ti misleći ljudi kojih ima svakako i u tom delu opozicije, kad su videli zašto Đilas na taj način i s tolikom energijom zagovara taj bojkot, ne dozvoljavajući, kao ni za mnogo šta drugo, uopšte suprotno mišljenje ili bilo kakvo drugo mišljenje, pa njega je sad, znači, otišla iz stranke žena koja je član predsjedništva i internacionalni sekretar Ana Stevanović, koja je od početka bila u stranci. Znači, to je jasno. I direktno rekla da to čini zbog odluke o bojkotu, koja pritom nije nigde... Ne, ona je rekla niz ranijih ljedova, ovo je presudilo. Da, vrednostno neslaganje, da. Ali pritom imamo juče Draganu Rakić koja kaže, pa mi nikad nigde nismo razgovarali o tome, nismo imali nikakvu sednicu, nas je toliko i toliko, moramo se skupimo da vidimo koja je naša odluka. A sve to vreme Đilas, recimo, ili Ponoš, ili Lutovac, njen stranački šef, pričaju, ili Ćuta, pričaju o bojkotu kao nečemu o čemu su se dogovorili. Znači, očigledan je način, mehanizam kako se odlučuje unutar Srbije protiv nasilja, a to je Đilas kaže ovo je belo, makar bilo belo, makar bilo crno, i to od tog trenutka važi za belo i sad ti se možeš složiti ili ne. I to je okej način vladavine, ali nam pokazuje kako bi vladao državom, a pokazuje nam ove reakcije da nisu baš svi, čak da možda većina nije oduševljena time što vidi. Neki to trpe zbog novca, neki trpe zbog nekih privilegija poslaničkih, tako dalje. Neki su s njim istomišljenici, neki su dugogodišnji, nazovimo ih saborci. Dobro, ali narod, bez obzira što im je do sada ukazivao poverenje ili će nastaviti da ukazuje, evo 2. jun je prilično blizu i vidjet ćemo šta će biti. Ali kad pričamo o ovome, Marinika Tepić kaže, Stranka slobode i pravde je samo tehnički sprovela prethodnu odluku svog predsjedništva da ćemo imati svoj poslanički klub.
Mustafa. Dakle, prema njenoj izjavi, ovo je nešto što je bilo ranije, je li već dogovoreno, prirodno, desilo se sad. A što su ga formirali pre 15 dana sa 19 članova? Evo, baš me zanima da mi ona objasni šta to nisu znali pre 15 dana što sad znaju. Između ostalog, jedno od pitanja koje takođe nismo dobili odgovor, upravo ovo što sada Borko rekao, a sa druge strane, čak i ako su imali takvu odluku, čekajte, nije isti politički trenutak sada i pre izbora kada ste doneli tu odluku. Dakle, vada odluke prilagođavate političkom trenutku da vam te odluke ne bi nanosile štetu. Ako vam u ovom trenutku nanosi političku štetu, ako šaljete lošu poruku vašim glasačima da ste skloni, da kažemo, forsiranju partikularnih interesa, političkom sektašenju i raznim drugim stvarima, dakle, onda nećete to da radite, valjda. Valjda vam je prioritet da dobijete izbore. Ja mislim da je ovo samo još deo... Zapravo, znate, ovde je ključni problem što se njihova politička strategija svodi na to da oni bojkotom izbora vrše pritisak na sadašnju vlast, da bi uz pomoć spoljnog pritiska oni došli na vlast bez izbora. Dakle, oni se ne uzdaju u svoju izbornu snagu, u svoj program i mogućnost da pobede. Ne, oni ne žele da istrče na terenu uopšte. Oni žele da dobiju vlast za nekim zelenim stolom sa strane, ne znam nija na koji način. Dakle, ta, opet vraćam, stalno to i ponavljam, njihov cilj je prelazna vlada u Srbiji. Prelazna vlada u koju bi oni ušli bez izbora. I što je najgore, taj makedonski takozvani scenarij, on je mogao da pije vodu u Makedoniji gdje imate dve manje više izjednačene glavne stranke. I albanski faktor koji presuđuje. U Srbiji to ne postoji. Dakle, u Srbiji vi nemate tu mogućnost. Dakle, oni bi, to čak i ako bi bilo oročeno na godinu dana, zahtevala bi se njihova saglasnost za raspisivanje izbora. To stanje bi se produžilo, ja vam garantujem, na nekoliko godina. Dakle, imali bismo vladu koja bi vladala nekoliko godina protivno volje i bez legitimitete i volje građana, pristanka građana na izborima, a ta vlada ne samo da bi donosila odluke o izborima, već bi morala da odlučuje o mnogim drugim stvarima. Da li bi, mi ne znamo da li bi ta vlada odlučivala o uvođenju sankcija Rusiji, da li bi odlučivala o prihvatanju evropskog sporazuma za Kosovo i Metohiju, da li bi o Republici Srpskoj. Dakle, na stolu bi bili veoma važni nacionalni interesi i imate ljude koji o tome odlučuju koji nemaju legitimitet i pristanak građana. Dakle, to je čitav njihov scenarij koji bi želeli da sprovedu. Ja kažem, na sadašnjoj vlasti je velika odgovornost da ne popusti po takvim pritiscima, da ne odlaže i beogradske izbore, dakle da se ne ide na lex specialis. Da li će bojkotovati ili ne, to je njihov izbor. A čemu je onda, dobro, kad sad to kažete, čemu onda sastanak danas u 10 sati koji je predsjednica zakazala, na koji će doći predstavnici opozicije, neće doći Ćuta, neće doći, ako sam dobro razumio, Miloš Jovanović, treći... Pa paradoks, izvini sad, da je najčvršći Đilasov saradnik sad u stvari Miloš Jovanović, kog je ovaj do pre par meseci optuživao da gura Srbiju u rat. Mislim, sad je to potpuno neka šizofrena situacija nastala. Pa dobro, ali to je jedan u nizu para. Mnoge smo ovde komentarisali, tako da... Pa jesmo, ali svaki put, ja se ponekad svaki put pomalo iznova iznenadim da je to tako moguće. Mislim, ne znam. E, ali u ovome što ste sad pričali, taj sastanak u 10 sati, da se nađe kompromis, da se održe izbori, da opozicija ne bojkotuje, da vlast uradi maksimalno što je uradila, iako su rekli da su uradili 2 od 3, ovaj sastanak danas kako protiče? Šta ćemo posle sastanka čuti? Šta može da se pomeri ako imamo zacrtane pozicije s jedne i druge strane? Znate, ja se nadam, ili šta bi bilo moje očekivanje, dakle, ako je ispunjen prvi zahtjev i ako se usaglase oko toga da postoje ona nezavisna zajednička komisija za reviziju i kontrolu biračkog spiska, onda se izbija iz ruku ključni razlog zašto se traži da budu izbori istog dana. A podsjetit ću vas, njihov argument je da ne bi vlast vršila migraciju i transfer birača iz jedne sa... Premeštala birače po svojoj potrebi. Dakle, ako imate kontrolu nad biračkim spiskom, to nije moguće da se radi. Onda otpada glavni razlog zašto insistirate da izbori budu jednog dana. Dakle, to je, ja mislim, jasno. Ja se nadam da je cilj ovih pregovora da se usaglasi mehanizam kontrole biračkog spiska, da bi opozicija jednostavno povukla taj zahtev koji je teško sprovodiv. Dakle, ja kažem, on nije pravno nesprovodiv u potpunosti,
iako vlast insistira da je on protiv ustava, protiv zakonit, postoji ta mogućnost kroz lex specialis da se objedine izbore. Ali ima jedan drugi problem, demokratski problem i problem javnog interesa. Dobre. Zašto da građani Beograda ovoliko dugo, a imali smo jasnu izbornu situaciju još 17. decembra prošle godine, zašto da građani Beograda čekaju izbore do septembra, da nemaju gradsku... A šta gradsku... smo imali jasno? Pa imali smo jasnog pobednika, smo imali, dakle, ima lista koja... Taj pobednik nije hteo da formira vlast. Tako, pa nije hteo da ne bi bila upitna legitimnost vlasti, jer je, kako su rekli, tanka većina. Pa smatrate da je to greška ili ne? Pa naravno da je greška. Da li je tanka većina ili nije većina, većina. Znate, vi, kad imate u britanskom parlamentu, ako jedan poslanik je prevagnuo na drugu stranu, oni formiraju vlast. Dakle, to ne smije da bude upitno, jer to je demokratija. Nije demokratija da imate vi kvalifikovanu većinu. Za neke odluke dali, za formiranje vlasti zahteva se i po zakonu i po ustavu prosta većina, dakle i po poslovniku parlamenta. Dobro, a šta mislite? Ok, rekli ste, nisu hteli naprednjaci da imaju tu takvu većinu, iako sami kažete većina je većina. Što su doneli takvu odluku? Pa doneli su odluku da bi spustili tenzije koje postoje, da bi se splasle te tenzije i političke strasti, jer imali smo optužbe. Ali nisu splasle. Pa, nažalost, nisu, kažem, to je bila intencija, ali vidimo da je rezultat potpuno drugačiji. Zato i kažem, čak i ako bi se izglasao lex specialis, na uštrb i na štetu interesa građana Beograda, jer vi sad imate Beograd koji funkcioniše na komunalnom minimumu, sve investicije su obustavljene, budžet ne funkcioniše, dakle, morat će se raditi rebalans. Tek ako budete imali to tek pred kraj godine, znači mi imamo izgubljenu godinu za Beograd. Da li Beograd ima luksus u 21. veku da izgubi čitavu godinu? Nemamo metro, nemamo most, treba da se rekonstruiše ovaj Pančevački, treba da se gradi novi most na Adi Huj, treba da se radi kanalizacija na levoj... Da li ti građani imaju taj luksus da čekaju godinu dana da neko počne da im pravi kanalizaciju? Ili se to očekuje da krene da se radi što pre? Da ne pominjem Expo 27, gde nam rokovi teku, dakle, mi ne možemo da... Znate, Expo 27, ako ne završite do tada, ne možete ga odložiti za 28. ili 29. godinu, ne postoji ta mogućnost. Znači, to je Expo 27 i bit će 27. godine. Sa ili bez tih objekata. Dobro, ali ako uzmemo sve ono što se dešavalo do sada i što ste vi manje više i danas rekli, i raniji sagovornici kad kažu opozicija nema program, samo se ide na to smeniti Vučića, nemaju odgovornost ni za šta, neće ni da preuzmu odgovornost, manje više i ono što je rekao Stojanović u Utisku nedelje kad je Đilas i skinuo bubicu, se svodi na to. E sad, to mi je jasno, ali ako sve uzmete ove argumente, i za tebe će, Borko, biti ovo pitanje, zašto je onda vlast donela tu odluku da ne formira vlast ako u Beogradu, ako sve ovo što ste naveli čeka da se završi? Zapravo trebalo je odavno da bude završeno. Da. Pa vlast je isto imala svoj politički interes. Ja mislim na prvom mestu da je ta odluka doneta, jer ta tanka većina je nažalost omogućavala dvojici ili nekolicini gradskih odbornika da ucenjuju gradsku vlast. Dakle, Beograd mora donese veoma važne odluke u narednom periodu, gradska vlast u Beogradu. Ako ta vlast zavisi od jednog ili dva odbornika, onda ne samo oni, već i neki drugi iz manjih stranaka koji su bili u osnovnoj, onoj prvoj koaliciji sa SNS-om, dobijaju taj takozvani ucenjivački potencijal. I onda, verovatno, pretpostavljam, i neke imam i nagovešte da je postojao strah da bi oni za svaku odluku toliko ucenjivali vlast, tražili ustupke na nekim drugim mestima, da je to postalo neprihvatljiva cena za vlast. I onda ni to ne bi bilo funkcionalno. Tako, ne bi ni to dovelo bi se u pitanju i funkcionalnost takve vlasti i zato se... Plus imate tenzije oko onih postizbornih rasprava, pokušaja da se dovede u pitanje legitimnost izbora, pa protesti, pa od kojih su i oni sami odustali. Ali svakako intencija je bila, dakle, da se ide, da se održe što pre izbori, jer oni su u prvom momentu tražili što pre. Pa je bio prvi datum 28. april, dakle, procenjeno je, ajde, 3 meseca možemo da nekako uklopimo, postići ćemo. Međutim, onda smo dobili još jedno odlaganje duže od mesec dana i sad ako bismo dobili još 3 meseca odlaganja, onda se već postavlja pitanje šta postižemo. A kao što ste vi malo pre rekli, dakle, ako intencija je da se spuste tenzije, da se smanji nivo strasti u političkim raspravama, dakle, potrebno je i sa druge strane da postoji takođe ista ta intencija, a ne da druga strana zateže, a vi, ne možete vi da popustite, pustite koliko druga strana može da zategne ako to želi. Dakle, za ovu vrstu... Ili s druge strane nemožete vi date koliko neko može traži. To je u otprilike, to je na tom nivou. Borko? Pa, ja mislim da nije ni u SNS-u to bilo ujednačeno stanovište, iako je odluka naravno doneta posle jednoglasno, ali imali smo izjavu recimo Šapića da mu je dojadilo
baš pre predsjedništva i posle predsjedništva stranke da je to rekao, da mu je dojadilo više to popuštanje po svim osnovama i po puštanju da se demonstrira 20 ljudi da blokira grad i po ovom i da on smatra da se svako popuštanje s druge strane tumači kao slabost. I to jeste jedna legitimna pozicija, kao što je legitimna i ova druga gde se zaista čini mi se neko trudi da do kraja, mislim da više Vučić naginje ka tom, da se do kraja pokuša da se ostvari bilo kakav bilo kakva vrsta kompromisa, kao što on, koliko znam, a znam, uvek insistira da svako ima pravo da protestuje, da se ne dira, pa ne blokira i gazelu ako treba da blokira gazelu, pustit ćemo ih jer to pravi razliku između nas i ovih drugih nekih koji tamo po Evropi bili i tako dalje. Sad, mislim da je tu negde između ta dva na neki način polarizovana stanovišta, verovatno istina negde na sredini, i ja mogu isto da se složim delimično sa Šapićem da jeste sve ova pružena svaka ruka je kod nekih u opoziciji shvaćena kao znak slabosti, da eto sad se oni plaše, ne znam, zapada, ovog, onog i svega toga oko izbora, ali mislim da u ovom slučaju ipak u ponašanju opozicije stoji nešto drugo i Marko je rekao, ja se tu neću složiti s njim da je njima sad primarni cilj dolazak na vlast, jer ja mislim da oni kad bi došli na vlast pojma ne bi imali šta da rade. Znači 9 tih stranaka sa tako raznorodnim politikama, to bi se olupalo veoma brzo i na lokalnom i na republičkom nivou. I mislim pre da je sad u igri plan B, a to je ono što sam već pomenuo, ostaviti unutar opozicije status quo kako bi Đilas i dalje bio gazda opozicije i čekao neki tamo trenutak kad svaka vlast će pasti u jednom trenutku. Tada će da zna šta će da radi, Borko. Pa neće ni tad znati, ali hoću reći sad sigurno ne zna. Đilas je jako dugo tu. I bez obzira u kom klubu, u kojoj formaciji je igrao. On je tu od DS-a, IHH, od Narodne kancelarije predsednika Srbije, pa nadalje kako je bio. Da. Dakle, on je tu, kakav trenutak Đilas čega? On je uz Vučića i Dačića, ako sad sagledamo, s najdužim političkim stažom na sceni. Ne se ja siguran da njemu ne odgovara i da bude samo gazda opozicije. Pa, znaš, on bolje prvi u selu nego poslednji u gradu, jer ta njegova pozicija, sad neću da ulazim ja u neke pravosudne stvari i tako dalje, ali je vrlo dobar imunitet za bilo šta što bi moglo. Drugo, otvara... Pa dobar je pozicija i kad si na vlasti. Pa ja verujem da je lakše da te, mislim, ne govorim sad o Đilasu, ne budem pogrešno shvaćen, ali verujem da je lakše da te neko procesuira dok si na vlasti nego dok si istaknuti lider opozicije, jer se tada to gleda potpuno drugačijim očima, aršinima. Ja sam uveren da je tako. Politički progon, šta? Tako je, pa pogledajte, po drugim zemljama je to slično, sem možda u Americi gde Trumpa razapinju, ali svugde drugde, kad ste čuli da je uhapšen neki vođa opozicije, a da nije političko hapšenje, da je zbog nekog biznisa, pronevere, tako dalje. Uvek će pre uhapsiti nekog na vlasti, ili kad je na vlasti, pa nedugo nakon što padne s vlasti. Tako je, ima tu, nisu to baš pitanja koje možemo da tako lako sad definišemo u 10 ili 15 minuta. E, dobro, ali ti si rekao malo pre kakav je stav Šapića, da kažemo da je tvrđi po tom pitanju, da nema više popuštanja, rekao si da Vučić uvek se trudi da se napravi, da dođe ako može do nekog kompromisa, pruža im i da bojkotuju i da demonstriraju. A šta će Ana Brnabić danas da pruži? Šta ona može da pruži ako su rekli mi smo ispunili dva uslova odmah? U tom trenutku opoziciji je izgleda bio samo važan ovaj treći koji nije ispunjen. Iako se on uopšte ne odnosi na odluke, tačnije na preporuke ODIR-a, šta danas oni traže, šta Ana danas nudi? Ja iskreno da vam kažem, ne znam ni kako vlast može da im ispuni drugi zahtev u pogledu javnog servisa, da utiče na uređivačku politiku javnog servisa i da objasni RTS-u kako će da vodi svoj program, jer RTS, vi znate da je javni servis, to je država u državi, dakle vlast nema mehanizam da utiče i da... Što je onda pristala? Pa ja isto, meni je to čudno uopšte što je prihvatila da razmatra taj zahtev s obzirom da to nije u njenoj ingerenciji. To mi je jako čudno, ali ajde, kažemo, pokazana je
neka vrsta se pokaže dobra volja, slažu se i jedni i drugi su nezadovoljni uređivačkom politikom RTS-a, pa ajde verovatno zajednički da izvrše pritisak na RTS-u. Ja kažem, ja imam milion zamerki na program RTS-a jer i radim monitoring njihovih programa i Radio Beograda i televizijskog kanala i imam milion zamerki, ali najmanje imam zamerki u odnosu na njihov predizborni program i zastupljenost u samom predizbornom programu na što se ovaj zahtjev i odnosi. Dakle, tu su, ajde kažete, po svim parametrima monitoringa bili su u okvirima zadatih parametara i tu i zakonskih okvira, dakle, tu ne možete da im stavite zamerku. Opet, s druge strane, ja mislim da je cilj ovo, kao što sam i malo pre rekao, da pokušaju da, dakle, pretpostavljam da će vlast preko predsjednice parlamenta da im ponudi da razrade do tančina taj mehanizam kontrole izbornog spiska, da ne bi taj deo bio sporan. Dakle, ako taj deo nije sporan, onda se, opet kažem, gubi se glavni razlog zašto se traži da izbori budu istog dana. Znate, opozicija, ja znam, oni su naveli taj razlog kao ajde kažemo, masku, zapravo masku. Stvarni razlog je da se ne koncentrišu resursi na beogradsku kampanju. Oni se toga najviše plaši, jer ako su izbori u Beogradu, samo u Beogradu, vlast može sve resurse da koncentriše na Beograd i oni se plaše toga jer Srpska napredna stranka ima mnogo snažniju organizaciju od njih. E zato oni bi volili da budu izbori svuda, pa onda ovi moraju da se rastegnu, da imaju, dakle, svako se bavi svojom opštinom, Srpska napredna stranka bi morala, dakle, podjednako da pokriva i Beograd i druge lokalne samouprave, i onda oni tu vide neku bolju šansu za njih da prođu, ali, kažem, to je stvarni politički razlog. Ako pričaju o migraciji birača, to se rešava mehanizmom kontrole biračkog spiska. Dobro, jasno i njima da to nema veze. Ma naravno, pa kažem, to je navedno kao važni politički razlog. Dovesti 100.000, 200, mislim, potpuno suludu. Ali čekajte, sad to što ste ispričali. Danas je koji? 12. Ne, koji je datum danas? 11. 11. april. 12. Koji je? Nikad ne znam. 11. april. Danas je 11. april. Dakle, izbori su 2. juna. To je mesec i po dana, je li tako? Sam dobro izračunao? Malo više od toga. Eto. Pa dobro. Mesec, 17, 20 dana. Tako. Kome sad onda ovo odgovara? Ok, vi kažete njima to odgovara da naprednjaci koji imaju najjaču strukturu, infrastranačku strukturu, da ne pokriju s tom celom strukturom Beograd i znači zna se koliko je moćna ta njihova stranačka infrastruktura. Ali s druge strane, ako vi sad pregovarate i dođete do toga da prihvatite izbore 2. juna, da ćete izaći na njih. Vi ste pojeli sebi vreme za kampanju. Šta onda vi radite tih meseca? Ajde da kažemo i da se za 7 dana dogovore. Šta radite u tih meseca? Pa znam, ali šta je kampanja u krajnjoj liniji, šta je kampanja u Beogradu? Svi sve znamo, svi smo sve videli. Ja ne vidim šta sad može meni... Pa baš zato što Beograđani iščekuju, da, ali Beograđani, naročito da je onaj koji poklanja poverenje ovom delu opozicije, očekuju da čuju nešto za Beograd. Pa šta očekuju? Sve što su mogli da čuju, čuli su i druga strana je čula. Pa nisu ništa čuli. Pa kažem, sve što su mogli da čuju, čuli su. Sigurno, ako, ne znam, Ćuta nije imao program za Beograd 7. decembra, neće ga imati ni 5. maja. Mislim, potpuno je jasno. Eventualno bi mogli da baziraju malo kampanje na godišnjici ribnikara i to je to. Ja ne vidim tu iz pragmatičnog dela sagledavanja toga, ne vidim nikakav problem, bila kampanja 15 dana ili 35 dana ili 45 dana. Apsolutno tu nema nikakve promene. Njima je možda cilj bio u početku da probaju da pritiskom, pa nekom kao međunarodnom istragom, pa ne znam, Evropskim parlamentom, izdejstvuju takve uslove u kojima ime Aleksandra Vučića neće smeti da se pojavi na listi, to bi im bio kapitalni dobitak, ne na listi, nego kao naziv liste. I to je jedino što, gde bi oni mogli nešto da ovaj, ili da osnuju neku komisiju koja će bude arbitrarno da odlučuje da li su izbori bili pošteni ili nisu. I to je sve što bi mogli da dobiju, a da im suštinski ide u prilog. Jer ovo što reče Marko, to da li je 15 birača ili 50 ili 150 promenilo mesto prebivališta, potpuno irelevantno za rezultat izbora u
ovolikom gradu koliko je Beograd. Ima još jedan moment na istu temu, samo da ja odgovorim na isto pitanje. Može, može. Dakle, ovo sada što se dešava, ovi pregovori, natezanje oko datuma izbora, pa to jeste deo njihove kampanje. Jer znate, svaki ustupak vlasti oni predstavljaju kao svoju pobedu i hrabre podižu, mobilišu svoje glasače, homogenizuju i kažu, evo vidite da je Srpska napredna stranka ranjiva, pogledajte, oni popuštaju. Naterali smo ih, znači mi smo dovoljno jaki da ih pobedimo, ajmo, dakle, ovo je kampanja. Oni zapravo ne mogu da imaju bolju kampanju od ovoga. Kao što je Borko rekao, oni nemaju šta novo da kažu u odnosu na decembar. Građani, čak i neke istraživanje, ja sam razgovarao s ljudima koji istražuju javno mnjenje, kaže, kampanja može da pomeri do 4-5%, ne više od toga. Dakle, to nije kapitalno što vi možete u kampanji da promenite startnu poziciju. To su korekcije. Ali možete da je pokvarite, to se pokazalo. Da, to uvek, da. I evo, nas trojica pričamo skoro 40 minuta. I 40 minuta smo posvetili ovim grupacijama i da li dok mi sve ovo pričamo, nama potpuno ide ovamo s ove strane neprimetno mi glas iz naroda, koji prema nekim istraživanjima kažu da su porasli na 8-9, neko kako sluša. Koji mi? E pa to sad hoću da te prošli put sam pitao. Pa ne znam, kažu, svi koji dođu ovde kažu, ne, ne, sve je ovo, to je tamo, to je onaj mig Dene Storović. Pa dobro, slažemo se u političkom smislu, neke težine specifične, svi koji budu glasali za tu grupaciju, 70% će verovatno glasati za Nestorovića. Po meni, nije on odigrao baš na duže staze pametno po sebe, ali mislim da će se to tek pokazati. Ali zbog toga sam vas sad ovo i pitao. Dakle, ako mi kažemo nismo čuli ništa od opozicije do sada, ili ti kažeš što su mogli, oni su ponudili, a ja evo koliko radim ovo, ja nisam u tom nuđenju čuo ništa konkretno za Beograd da se tiče. S druge strane, je li uopšte važno šta neko nudi? Ako uzmem ovo istraživanje koje kažu da mi raste na 8-9%, pa ni oni ne nude ništa za Beograd. Pa dobro, ali uvek svuda u svetu postoje neke takve grupacije koje na nekim tim, da li su to antivakserske, da li su ovakve, da li su onakve ekstremno desne na nekim globalnim nivoima opcije privuku neki broj glasova, ali vrlo retko oni dođu u priliku da budu na vlasti. Mislim da je jedino zato možda bolje što se sve ovo ipak, pa nek smo izgubili 3 meseca, ali će biti čistija, ja mislim, situacija, pa nek imaju 8%, ali mislim da neće biti u prilici da od njih zavisi formiranje vlasti. Tako mi deluje, a sad vidjet ćemo. Marko? Slažem se, to njihovo jačanje je relativno. Ja sam gledao ankete, dakle, oni su imali rast, pa su imali pad, pa opet rast. Nije, dakle, to jedno, da kažemo, pravolinijski proces, da oni samo rastu, već variraju od ankete do ankete i od teme do teme. Moguće je da će oni da ostvare nešto bolji rezultat na izborima. A koja je njima tema za predstavničke izbore? Pa nemaju, ne postoji tema. Znate, njihova tema, oni privlače, oni otprilike imaju, znate, oni prvo, bila je priča, oni su ostvarili rezultat bez ikakve kampanje, nisu, ne, oni imaju kampanju još od 20. godine. Oni imaju 2-3 godine, su imali kampanju. Tako, od 20. godine oni imaju kampanju. Malo atipično, ali su i sve vreme imali. Tako, i oni su tu grupisali jedan određeni deo javnosti, javnog mnjenja. To je margina društvena, to je 5-8%, ne više od toga. To je njihov ukupni kapacitet. Dakle, ne mogu oni da rastu, kao što je Borko rekao, u nedogled. To je neki plafon. Pa znam, ali to nije zanemariti. S druge strane, imaš te socijaliste koji su tu. Pa nije ni za preceniti, pa dobro 8%, Bože moj. Ali kažem, to je njihov maksimum. A redko ko dostigne maksimum. Dakle, oni imaju prostor da rastu samo dok su, kao što ste i malo pre rekli, sa strane ispod radara i dok nisu na radaru ovih glavnih igrača. Dok su glavni igrači koncentrisani na međusobni sukob, oni se tu provlače. Onog trenutka, ako budu postali vidljivi, ako krene kampanja i protiv njih, ja ne sumnjam da će za mesec dana da nestanu sa političke scene. Dakle, ta opcija, ako bi ona, ne daj Bože, narasla da bude nekada odlučujući u ovoj državi, ova država pitanja bi postojala. Naši građani
nisu skloni da glasaju za... Oni su antisistemska stranka, dakle, oni bi menjali sve žive obrasce, oni ruše sve tradicionalne obrasce koji su uspostavljeni. I odnos prema vakcinama, prema zvaničnoj medicini, prema raznim drugim stvarima. Nerealno. Potpuno nadrealno. Nerealno. To je, dakle, neka vrsta političke mistike, ja moram to tako da nazovem, da ne bih upotrebio neku težu reći, jer ima tu, provlače se tu i razni stavi koji podsjećaju na neke mračne epizode iz prošlosti nekih zemalja, ali kažem, onog trenutka naši građani su ipak skloni da glasaju za sistem, naši građani žele ozbiljan sistem, instituciji, državni poredak, a ne ovo što oni nude. E, ali evo sad za kraj vas pitam obojicu. Dakle, onda nije nešto u redu, nije mnogo toga u redu. Ako smo mi došli do toga da neko sa takvim, pa sad ne mogu ni da ga nazovem programom, sa takvim nerealnim nuđenjem, dolazi do takvog rezultata, ako uzmemo da se ostvari da je istinito to istraživanje od 8-9%, dakle, neko vam je pomogao u tome. Kad mislim neko, mislim i na opoziciju i na vlast. Dakle, šta je to loše i s jedne i s druge strane, što je dovelo do toga da jedna ovakva politika dobije skoro 10%. Evo, ja se uopšte ne slažem s tobom i vrlo ću kratko. Znači, takve opcije svuda u svetu postoje. U Americi onaj Kennedy ima ne znam koliko pristalica koju, mislim, isto neka vrsta teoretičara zavere ili našeg doktora Nestorovića. Znači, uopšte ne mislim da je naše društvo nešto različito i vrlo ne volim, na primjer, to naše, a imamo svi to pomalo, da se samo pocenjujemo u tom smislu. Znači, svuda postoje, a Nestoroviću su najviše pomogle globalne prilike. Znači, on je iskočio u vreme korone na onim svojim anti-mainstream stavovima, i on je iskočio u vreme... Pa znam, ali kako se onda nije olupao na onome smešan virus, idite u šoping. Nije se olupao, jer dosta ljudi to i dalje misli. Dosta ljudi je protiv vakcina, dosta ljudi misli... Dosta ljudi ne veruje da je postojala korona. Tako je. I druga stvar koja mu je još više pomogla, to je izbijanje rata Rusija-Ukrajina, gde je on jasno se učestvovao u gomili TV emisija, gde je jasno iznosio svoje stanovište, koje je dosta blisko stanovištu jednog dobrog broja ljudi u Srbiji, koji to prilično nekritički posmatra. Ne kažem ja, istina je opet negde na sredini, ali ima jedan broj ljudi u Srbiji koji je toliko proputinovski da to gleda na taj način. I naravno da je njima prijemčiviji Nestorović nego neko ko ipak s pozicije, kao što je Dačić dobio par procenata više, jer je prosto imao u onoj prethodnoj, onoj tamo kampanji, lagodnu poziciju. Ali u ovoj se pokazalo šta je... I u ovoj su neki prešli kod Nestorovića, koji su bili verovatno Dačićevi, ti rusofili. Meni je to potpuno jasan fenomen i uopšte ne mislim da je fenomen koji nešto loše govori o srpskom društvu, naprotiv. Isti smo kao što su svi drugi, neki desničari pobeđuju tamo i u Hovandiji, onaj Wilders i razni ti ljudi, i to je prosto tako. Jeste, slažem se, ovo je neka vrsta globalnog fenomena, pa svi koji su zagovarali Brexit u Britaniji, to vam je, to su političari od onog Faraža, to su političari na nivou Nestorovića, ne razlikuju se oni mnogo. Hoćete suštinski, ni Trump se ne razlikuje mnogo od Nestorovića, a bio predsjednik Amerike. Ali Srbi većinski gledaju Trumpu Mesiju, eto, pa opet mi nije... Čitav, pa oni gledaju, Srbi vole Trumpa zato što su ga doživjeli kao da ima malo više prosrpsku poziciju. A i ovi drugi su nas ordisali. Od ove druge, da, ovi drugi su nas bombardovali, što je opet priča za sebe, jer Trump je nepouzdana osoba. Koliko god vam je naklonjen, šta vam to vredi kad on preko noći smeni Bolton i svi dogovori padnu u vodu, više ne važe. Dakle, bolje da imate pouzdanog partnera u Vašingtonu, čak koji vam nije baš naklonjen, nego da imate nepouzdanog koji je danas za vas, a sutra će biti protiv vas i bombardovaće vas. Ali s druge strane, mislim da ima i u našem društvu nešto što pogoduje razvoj ovog pokreta i onome što ste vi rekli. Znate, ljudi generalno, ova vrsta političke polarizacije, ova vrsta oštrine političkih borbi, gde se politika svodi na borbu, kao da je borba na život i na smrt, dakle, da ko izgubi izbore, da neće preživeti, ljudi generalno osjećaju nelagodnost prema toj vrsti, prema toj dubini političkih podela i forsiranju društvenih sukoba, i onda se tu ovi pojave kao pomiritelji koji će da lepo nas podele na Marsovce i koji su sa zemlje Marsovce, a će sve da nas ujedine u nekim njihovim, pa kažem, to je vrsta političke mistike, apstrakcije koju običan čovjek ne razume, ali on može
naročito, kažem, ta margina koja je ogorčena i ne prihvata ni stavove vlasti, ni opozicije, pa ih još više nervira što se oni toliko žustro svađaju i onda se pojavi jedan umirujući doktor, lekar koji je lečio nečiju decu, pa on tu ima lepe te pitke priče koje piju vodu za prije ušima. Dobro, on je po tom pitanju, niko vam neće osporiti da nije dobar doktor. Ne, on je odličan doktor, ali je očan političar, ali u programskom smislu. Ali očigledno da ima tu te manipulativne sposobnosti, ima određenu harizmu, naročito za ljude koji su ogorčeni, koji su na margini i, kažem, to je određeni procenat ljudi, svuda postoji. Neke stvari mu pogoduju, neke ne, ali, kažem, rezultat nije iznenađujući. Dobro, nisi se ni u čemu složio s ovim prethodnim sa mnom i u dobrom delu si... I to je legitimno i lepo pricamo. Ne, hoću ti kažem, dobrim delom si me i uverio da si bio u pravu. Ali sad imamo, i ovo stvarno kraj obećavam, sad imamo opet prema tim nekim istraživanjima, neko kaže 10, neko 15, neko kaže ide čak i do 17% tih koji čekaju, bili oni obični, neobični, visoko intelektualci, visokog ranga, dakle u tom procentu ima svih, oni čekaju da neko ponudi neku politiku, a da nije ni jedna od ovih. I sad, ko kako animira taj deo biračkog tela, jel svi se bore da uzmu? Pa ne morate svih 15, 10 ili 17, ali ako otkineš 2, 3%, to znači i tekako. Čime danas te neopredeljene može da animira vlast, čime može ovaj deo opozicije, čime može onaj drugi deo opozicije, kako se igra, kojom kartom se tu igra? Ne mislim ja da može bilo kod postojećih, može recimo da uđe u politiku, da uđe duboko on u politici, ali da zvanično se kandiduje recimo taj Savo Manojlović, ako ne procene sa zapada da je prerano. Pa ne, on je prosto, mislim, za mene jedan projekat koji se polako gaji, da bi ga imali spremnog za neki trenutak, ako procene da to tako može. Kao što me niko ne može uveriti da Spajić i Milatović nisu bili neki projekat u Crnoj Gori koji je čekao i još po mnogim drugim zemljama. Sad negde to uspe, negde kao u slučaju onog nesrećnog Vaida ne uspe, kog je ceo zapad priznao ko predsednika, a on nije uspeo da bude ni malo predsednik, ili on je beloruskinje i tako dalje. Znači, ali da postoji kao projekat, postoji. I sad ne mislim da od tih, ako ih ima 17, kao što ti kažeš, ko su oni toliko razočarani svim ovim postojećim, ne znam šta bi neko novo mogao da im pruži, osim eventualno ovo što zaista, kad se nad nama nadvila ovakva opasnost, da neka homogenizacija Srba može, recimo, da u taj neki nacionalni patriotski blok dovede još 4-5 ljudi koji će kaži, čekaj, moja država je ugrožena i sad baš me briga što je Vučić ovakav, onakav, mrzim ga, ne volim ga, ali daj da se svi zbijemo, da odbranimo državu, pa ću onda ja da rušim Vučića. E tu bi mogo da bude neki faktor određeni procenat koji bi, i mislim da bi trebalo da donese, jer zaista biti opozicija ili biti ravnodušan prema svojoj državi nije okej. Pa jedan i od, između ostalog, od razloga zašto je uspela i napravila određeni uspeh ova Nestorovićeva grupa, jeste zato što dobar deo građana želi da se pojave nova lica u politici. Žele. Nažalost, pojavilo se novo lice koje nije baš u skladu sa nekim imperativima 21. veka i potrebama građana, ali nema veze, pojavilo se novo lice, čak i njemu su poklonili poverenje. Znate, mislim da su građani malo umorni, malo pre ste rekli... E pa vape li toliko građani da će pokloniti nekome koje... toliko nekonvencionalan... Deo građana da, ali kažem, mislim da je neko većinsko raspoloženje i to... govori neke istraživanja, a i po nekim našim sondažama kroz komunikaciju sa ljudima na terenu vidimo da ljudi žele nova lica. Vi ste malo prepomenuli, Dragan Đilas je od 20 godina na političkoj sceni Srbije. Da li je moguće da u toj opoziciji ne može se pojavi neko novi ko nije bio na vlasti do 2012. godine, nije mogao, dakle znamo kakvi su rezultati bili, ljudi su to dobro zapamtili, da li je moguće da ne može niko da se pojavi nov na opoziciji? U redu, vlast ima svoju strukturu, ne možete očekujete nova imena na
na strani vlasti. Ima i tu određenog podmlađivanja, ali vlast drži vlasti. I što bi sad neko rekao, evo ja se povlačim i nek dođe sad bilo ko. Opozicija mora da izbaca nova imena. To je nova alternativa. Fascinantno je da mi više novih imamo na strani vlasti. Na strani vlasti nego na strani opozicije. Po prirodi stvari u opoziciji, zato u svim razvijenim demokratijama izgubite izbore, povlačite se, ustupate mesto nekom novom. Samo kod nas opozicija možda gubi u nedogled izbore i da 20 godina budu jedni te isti lideri, da imaju već koliko 12 godina neuspeha i da su njihovo liderstvo je neupitno. Čak i kad im pomenete pitanje odgovornosti, oni se toliko nerviraju, nisu u stanju čak da obuzdaju emocije, pred kamerama gasi bubicu i neće da razgovara uopšte o tome. To je kao tabu tema. Znate, znači, postoji potreba da se pojave nova lica. Mislim da su građani poslali tu poruku kroz podršku Nestorovićevom pokretu. Da li će one se iznedriti, kažem, nije to lak proces, ne padaju lideri novi sa neba, to su procesi, kao Borko što rekao, to su i projekti i da uđete u politiku sada. Zamislite neki profesor ugledni s Beogradskog fakulteta koji ima dobru ideju, okupi neke ljude oko sebe, pa samo da bi ušao u Beogradsku kampanju, on mora da ima minimum 100.000 evra, da založi svoj stan i da ga izgubi. Razumete, mi imamo određeni finansijski cenzus za ulazak u politiku, mislim da je to naš sistemski problem. Hvala, hvala na ovoj analizi. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.